Zdravo drugari! Zdravo! Dobrodošli u novu epizodu Taka Baka! I danas, Emilija, imamo novu priču za vas, tako da lajkujte video, subscribe naš kanal i drnite na malo zvonce par ako želite da vidite još neke ovakve epizode, tako da zdravo! Počela sam video i završila. Ok, ajde kažemo da se to nije desilo. Neka priča počne. Dragi, kako je bilo lepo da se malo probudimo. Čekaj, idemo da damo našim rođendancima poklon. Da, ajde. Deco! Dođite dole. Evo. Šta je sada bilo? Srećan rođendan! Dobit ćete novi kompjuter, 2 kamere i mikrofon. Wow! Znam koliko volite da igrate igrice, pa izvalite. Dođite na tortu za doručak. Hvala! Jej! Srećan rođendan vama. Srećan rođendan vama. Srećan rođendan vama. Ajde sada izduvajte te šačice, poželite nešto lepo. Divno, sad pojedite tortu i recite kakva je. Odlična je, od čokolade. Tata, idemo nešto da radimo, deco, vi budete... Cijel dan možete da se igrate, ne morate da učite. Jej! Ali mama, sutra je ponedeljak i imamo gomilu domaći. Neće se ići sutra. Hvala! Sjeko, šta ćemo sada radimo? Znam, dok mama i tata to rade, mi ćemo snimati TikTok. Ali, dobro, nema veze, hajde. Šta ali? Nita, ajde. Ima neka stolica koju mogu da donesem ovdje. Nemam. Pa hoću da sedim. Ima. O, super. Tako. Ajde, šta ćemo da snimamo? Ha, viši sam. Nije fair. Okej, A moje punđe je više od tebe. dobro. Krenut ćemo da snimamo kamerom. Ajde. Kuvat ćemo... Čekaj, Tort. šta je ovo? Iu. Ko je kuvao kalkulator? Ne znam. Vratit ćemo ovo da se kupa. Hajde, dođi. Nesi polako kameru, ajde. Ok, zdravo drugari, ovo je naš novi profil i mi ćemo danas kuvati tortu. Da, hajde. Prva stvar nam je potrebna ovo... A sljedeća stvar... Pravimo tehnički veliki ručak. Znači, nađemo neku random posudu, moramo da ispraznimo od našeg prošlog neuspeha. Fujčina. Šta se ovdje nalazi, ne pitajte bolje. Kuvali smo šećer. Wow, što lijepo. Very good. Ok, zar mi ne trebamo ovaj beli šećer, a ne ovaj rozi? Tu je pirinače bre, kuvamo ručak. A da. Ok, uzet ćemo ovu posudu, mrzimo da čistimo onu. Onda uzmete ovako šećer, ovo spojite. Moraš prvo da otvoriš geniju. Tada, imate tortu. Et voila, znači ovo je to. I zamrznete je. Do tada mi ćemo da kuvamo pile. To će biti prosto i jednostavno. Uzmete pile, uzmete kupus. Pile, kupus. Mrzim se to, moram na podu. Tada, imate delicious meat. Obavezno nam lajkujte ovaj video i molimo vas, kažete hello i followujte nas. Ovo je kanal Seka i Bata. Seka kubata. Hajmo, čao, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!
Super. Imam super ideju. Šta ćemo sad? Da se pravimo kao da pijemo ovako mali vino. A u stvari će tu biti sok. I pokažemo mami i tati, mama i tata će pasti u nezvist. Ne, jesi normalno, ne smijemo da pokažemo mami i tati. Ubiće nas. Ajde da ih napravimo na neredu kao u kupatilu, ali samo kao mi i onda ćemo snimati kako čistimo. Vidjela sam to na TikToku da radite, kao jako zanimljivo. Ajde. Znači peške stavi tako. Ovo maminu korpu da rastresemo na sve strane, ovako. Ok, dovoljno je. Mora da bude veliki nered. Ok, savršeno je. Kako napravimo fake govance? Ne znam. Ono mamino. Ovo. Da. Neće se izvadi, zalepila sam. Postavi se bez ovi. Ok. Nek smo spremni. 3, 4, sad. O, drugari, treba nam vaša pomoć. Isprljali smo kupatilo. To jest naši roditelji su to uradili. I sada, vidite što moramo da čistimo. Vreme je za čišćenje. Prvo ćemo staviti mamin kutak, šampon tu vratiti, peškir tu, drugi peškir, fen, zatim češalj, ovo za uvijanje kose, zatim pasta za zube tu, četkica, mamin sprej i to vratimo sve gore. Malo ćemo usisati. I pogledajte, drugari, gledaj, neko je obavio nuždu, a nije povukao vodu. Nema veze, sad ćemo mi to sve srediti. Eto, i da povučemo vodu. I to je to. Evo da prebrišemo. I gotovo je. Lajkajte ovaj video. Ćao! Ćao! Dragi, idem ja samo nešto da uzmem, okej? Okej. O ne, dušo. O ne. Seko, čuj mamu i tatu. Čujem. Napolju se ne brini. Hajde, idemo nešto sada da vidimo što možemo da iskoristimo odavde. Samo da nas ne vide. Ne brini, će. Možemo da napravimo našu rođendansku žurku. Maskembal. Može. Hej, ja trebam da budem princeza. A ne ti. Daj mi tu krunicu. Hoću ja. Ja sam je pa uzeo. Sad ćemo balone u našu sobu. Tako. Ovo su neke kao svetice. Sašćemo ovdje. I igrat ćemo se. Ajde. Ovaj se balon mi smeta za Boga. Šta se dešava? Šta to? Hello, drugari! Danas sam je rođendan. Ja sam kraljica ovog rođendana, a on je kralj. Obavezno poželite srećni rođendan. Za današnje video ćemo da uradimo... Sad ćemo da uništimo maminu i tatinu sobu i prankavo ćemo ih. Dobra ideja. Ajde, idemo sa tamo. Ajde. Klik. Deco, šta to radite? A ništa, mama, ništa. Ništa, nothing. Samo se snimamo jedni drugi, da, hihi. Čula sam da snimate i hoćete da nam sprankovate. Ne, mama, ne. I ovo se vraća tu, ne smete da uzimate. Mi smo ovo iznajmili, ne da uništavamo. Ali mama, samo smo htjeli malo zabave da imamo. Dobro, ali nema prankovanja i nema uništavanja naše sobe. I uzimam vam ove kamere, nema više. Ali rođendan nam je, mama. Nema kamere. Nema kamere sat vremena. Sad uživajte. Nije fair. Sad ću da isakrim kamere. Ako otkri, super stvar. Nije fair.
Ajde bre, čuti više, dobit ćeš za sat vremena. Koliko si nezahvalno. Ti si nezahvalna. Hoćeš kameru, nikada dobiješ. Brzo će je pronaći. Nećeš nikad. Aha. Bacit ću ti omiljenu igračku. Ne možeš. Mogu. Tako da bude bolje zahvalno malo i makar. Sad ću malo da pospremim zato što ste vi stvarno ne znam kakvi. Ovu kutiju ću staviti ovdje. Sve što smo mi takvi, onda si i ti takva. Aj molim te, zaključit ću to WC-u. Za Boga Bože me sačuvaj. Ajde, smiri se, rođendan im je. Aha. Zašto mama sve mora da nam uništi? Sve, ali uvek. Na naš rođendan. Da. Sad će dođi, idemo sad da im demoliramo sobu. Baš zbog toga ceo stan. Idemo prvo da ih zaključamo. Klik, klik. Čak mi ne zi. A sada neka krene demoliranje. Čekaj, ajde skinemo ovu sliku. Ne, moramo da demoliramo. Tako smo rekli, ajde. Pa da je razbacamo. Da ih stavimo tamo gde ne treba da bude. Čekaj, dođi. Tako, praće se ovim sada. A ovaj će jede. Tako, sad ćemo da izvadimo jaja, bacat ćemo ih na svugde. Jagode! Njama, daj mi jednu. Pošću ja. Njam. Nastavljamo dalje, demoliranje. Tako, lijepo. Hajde, Seko. Evo, čekaj. Banana, ali neću da jedem. Razbacat ću ovako i ovako. I onda kada mama i tata budemo je uključali, onda ćemo ovako mi kao spavati. Mislim, sada uskoro ćemo im reći. Hej, našli su naše kamere. Hajde Hajde. snimimo što sve radimo. Drugari, mama i tata su nam sakrili kamere i ovo smo im sad uradili. Ali na svu sreću smo ih našli. Tako da... Ali morat ćemo malo da nastavimo sigurno da snimimo ovo. Moramo za kaznu da im uradimo to što su radili. I onda ćemo se praviti kao da smo spavali i oni će misliti da je tu došao neki lopov, 100%. Bukvalno. Sad će misliti da smo mi mali jadnici toliko jaki da izvadimo ovo, već misle da smo jadnici. Tako, stavit ćemo ovako. Ok, Seko, mislim da je mnogo dovoljno. Da, čekaj struju da potrošimo svu. Upali svaki device. Ok, upalio. Tako, otvoreno. Pali ovo. Palen kompjuter. Mikrofon. Tuš. Slavina. Radijator, savršeno. A da, dođi sakrećemo kameru tu. Ne, tamo iza slika. Da. Stavimo ovako kameru. Samo pomerimo ovako, kamera. Slika. Ne. Iza biljke, savršeno. A druga? A druga će gore, ovdje u dnevnoj sobi. Stavit ćemo ovako kameru i vradit ćemo sliku. Savršeno. Ajde. Brzo, pravi se da spavaš. Da, ajde. Ajde, kao u krevetu smo i spavamo zato što ipak rano ujutru je. Da, ajde. 3, 4 sat. Idem da im dam one kamere. Čekaj, dosta kupanja bre, koža će nam izgledati na ne znam šta. Ajde. Šta je ovo? Šta se desilo? Je to neki lopov došao? O ne. Drago, da su nam deca. Tu su, dobro. Daco, jeste dobro? Da, mama, šta im bi bilo? Pogledajte, ušao nam je neki lopov. Aha, da, super. Ajde idemo u neki bolji hotel. Ovo je moguće. Ovo je ukleta kuća, mama, moramo da idemo brzo, pakuj stvari. Pakuj se. Gde su vaše kamere? Ukrao nam je. Nema veze, samo pakuj. Čekaj, idem ja po onu.
Pa one dve, tamo iza slike su. Ha? Jedna kamera, gdje je druga? O ne. Mama, ja sam je video. Gdje? Stavio je i ovdje lik. Dobre. Ajde samo brzo, idemo. Ajde, 1, 2, 3, hop. Idemo iz ove kuće. Okej. Mama, idite tamo. Brzo. I drugari, ako želite pobegnete ovako, obavezno lajkajte video, subscribe naš kanal i dajte malo zvonce za ovakav koristan savjet. Followujte nas. Ćao! Ćao!